Svake sezone osmišljavam nove metode za zaštitu kupusarica, prvo od buhača pa onda od stenica. Tako da imate veliki broj modela za zaštitu od buhača i upravo od stenica, ali u ovoj epizodi ću vam pokazati jednu novu igru. U pitanju su inkubatori za kupusarice. Pavle. Od čega se zapravo sastoji taj inkubator? Vrlo je jednostavno, sastoji se od mreže za krastavce na kojoj ćemo da posejemo visoki grašak telefon. To je ovaj grašak, njegova vegetacija je 120 dana i raste, neko moje iskustvo govori i do 2 metra. To je vrlo bitno ovde zato što ćemo ga sejati u obliku potkovice. Dakle, bukvalno ovako kako vam crta, tako ćemo posejati grašak telefon i zatvorit ćemo potpuno jednu kocku u kojoj ćemo posaditi same kupusarice. Kupusarice sada u podnožju graška i kako grašak raste, tako će on sakriti naše kupusarice. Stenice su najaktivnije tamo negde krajem juna, početkom jula. Tada se bude i njihovo dejstvo traje najaktivnije u avgustu i negde u septembru njihovo dejstvo popušta. Vrlo je bitno da iza graška idu krastavci. Dakle, kada napravimo već jedan zid, taj zid će se pojačati prisustvom krastavaca, jer u jednom trenutku u podnožju graška stavljamo sadnice krastavaca, o tome se priča na predavanju, moć azotofiksacije, i grašak raste na istoj mreži i na taj način imamo zapravo još jedan zid. Ono što je najvažnije, kupusarice su biljke koje rastu u hladu. Dakle, jako je važno da im obezbedimo i te uslove. Ovom potkovicom mi ćemo njima te uslove upravo i da obezbedimo. Pa evo da postavimo moj inkubator. Ono što je malo preznačilo moje ozareno lice jeste da je prolećna zona gotova. Prolećna zona vam je sve ovo, govorimo o rano prolećnoj zoni. Ovo su gredice za brzi uzgoj, zatim imamo tamo puno graška, krompira, mrkve, svega onoga što se zapravo zove pod rano prolećnom zonom. Završavam još malo krompira na ovoj gredici, malo sam se proširila u letnju letnju zonu, ali ono što želim da vidite jesu upravo inkubatori za kupuse. Zapravo za sve kupusarice, vidite, imam 3 inkubatora. Oni su ovako postavljeni kao kocke, zato što će se grašak sejati ovako. Da vam ne bi crtala, crtat ću vam ovako u vazduhu, tu će biti grašak. Naravno, klasično ga sadimo u gnezda i unutra ću baciti kupusarice. Kupusarice treba duboko ubaciti i ušuškati sjenom, zato što sada se bude buhači, ali ono što sam primetila je da buhači baš ne vole prvo modele. Dakle, da su tu nekako biljke zaštićenije. Prema tome imaću 3 inkubatora. Sada zamislite kada visoko porastu te biljke, imaću zidove, bukvalno zidove. Zaštitit ću ih od sunca jer ovo je istok-zapad. Ostvarit ću hlad kupusaricama i onda će onako u ugodnim uslovima da izdrže stenice. S obzirom da sam vam u prethodnim epizodama pokazala kako se seje grašak u permamodele, jer inkubatori su zapravo mali permamodeli, 1,20 x 1,20 m. Oni su dobro uhranjeni, s obzirom da znate da smo ovce pojele permamodele. Ja sam morala da podižem ponovo ovu zonu i tu imamo stajnjak, seno, stajnjak i preko toga slamu. Dakle, oni su dobro uhranjeni i zato koristim rukavice dok sadim. Grašak ste vidjeli, grašak će se sejati u vidu potkovice, dakle pravit ću klasična gnezda i sada ću da ubacim svoje kupusarice. Kupusarice, ovo su decembarske sadnice, ditmarani, samo ću da izvadim iz čaše. Ovako, jednu sadnicu ću samo da spustim u permamodel. Dakle, bukvalno ću napraviti gnezdo, spustit ću sadnice, ušuškaću je, potrudit ću se da ona bude dotle u sjenu, da je sakrijem i
To će biti to. Toliko sam sakrila ove kupusarice da ih ja nekako teško pronalazim. Nadam se da će i buhači da ih za početak ostave na miru. Ovdje sam sa strane, vidite, u obliku potkovice posejala visoki grašak telefon. To je sve za ovu epizodu. Neki mnogo pametni ljudi rekli su mi da je važno da sve vas pozivam da zapratite kanal, jer to rade svi youtuberi. Ja ću samo da vam kažem, na kanalu ćete naučiti ono što ne možete na drugim kanalima, ali vas ne pozivam da ga zapratite. Pozivam vas da proizvodite vlastitu hranu po biološkim principima, pa šta god gledali, najbolje bi bilo da slušate svoje babe. Na platformi Trag biljke okupili smo 11 zemalja i više od 100 gradova i svi oni proizvode hranu po biološkim metodama. U najurbanijim delovima grada sadi se krompir. To je tako dobar čin revolucije. Postanite i vi najradikalniji čin otpora. Pozivam vas na neagresivnu građansku neposlušnost. Pozivam vas na baštovanstvo kao platformu kojom se menja planeta. Zapratite kanal.